ovdje nedostaje čokolade. Da, ovako torta izgleda bolje. A ja ću ukrasiti svoju tortu žvakom. Ej, skloni se, tu će stajati moja torta. Ne moja. Moja! Eto ti. Vidi, sad imamo zajedničku tortu. Wow, koliko slatkiša ima. Da, ja imam sve čokoladno. Kako moćno. A ja imam sve roze i sa žvakom. Počet ću od ove hubabube. Gledajte. Dakle, prvo ću da probam. Super, obožavam žvaku. A sad ću staviti komadiće okolo. A ja ću uzeti Kit Kat čokoladu, slomiti je i staviti na tortu. Da, ova čokolada je preukusna. Ekstra. A sada super udarac. Svaka mi čast. Dodajem još nekoliko komada i to. Ništa posebno. Moja torta će biti 100 puta bolja. Gledajte, to je žvaka u prahu. Tako je slatka i ukusna. Bolje da uzmem lopaticu i da sipam žvaku preko. Tako je. Odlično mi ide. Da. Dobro, a ja ću onda uzeti ove čokoladne nudle. Juj, tako su ukusne. Divno. Bacit ću ih preko. Da. Odličan posao. Šta? Šta si uradila, bre? To uopšte nije smešno. Okej, nastavit ću da ukrašavam svoju tortu. Spojit ću što više žvaka zajedno i napraviti nešto zanimljivo. Gledajte, to je suncobran. Stavit ću ga ovdje i eto, imam plažu. Dobro, a ja ću uzeti čekić i napraviti fontanu. Tako je. A sada uzimam čokoladni sirup i sipam ga preko. O, kako lijepo curi čokolada. Neverovatno. Izgleda jako dobro. Izgleda grozno. O, tačno. A mogu da ukrasim tortu ovom vunom? Gledajte, to liči na oblake. Tako lijepo. Baš mi se sviđa. Sad je moja torta tako pufnasta. A šta ja da radim? Tačno, uzet ću ovaj šlag i sipati ga preko. Da, divno. Baš mi se sviđa kako je spalo. Okej, sada ja imam ovakve štapiće. Dakle, napravit ću cvetić i staviti ga u tortu. Tako je, svaka mi čast. Ispalo je baš lijepo. Imam i još štapiće, samo čokoladne. Promašaj. Nema veze, to je tako ukusno. Dakle, sipat ću sve na sto. A zatim staviti štapiće u svoj čokoladni mafin. Gledajte, ovo liči na ježa. Baš mi se sviđa. Dakle, mafini idu ovdje. Wow, prvi sprat je spreman. Da, svaka nam čast. Opa, dobili smo još slatkiša. Aha, pogledaj šta ja imam. Ne, to ti pogledaj šta ja imam. Uzet ću ovu žvaku, razmotaću je. Da, ukus je divan. To je najlepša žvaka na svetu. Okej, a sad je vreme da ukrasim drugi sprat. Gledajte, to su talasi od žvake. Zar to nije super? A sad ću uzeti ove kuglice i zalepiti sa strana. Ali ni to nije sve. Gledajte kako mogu. Ovako će biti mnogo brže. Hej, pogodila si me. To je bilo smiješno. Ne, nije. Okej, ja imam čokoladni čips.
Dakle, sipat ću ga na sto. Moram probati. To je fantastično. A sad ću zalepiti čipsovi sa strana. Ovako, izgledaju kao latice. A sad ću uzeti čokoladne kuglice i sipati ih preko torte. Ispalo je savršeno. A ja imam ovakve lizalice. Ti si kao neka mačka, fuj. Ti si fuj, a ovo je jako slatko. Zabošću lizalice ovako u krug. A sada uzimam flašu sa tečnom žvakom. Moram prvo probati malo. Da, ovo je mnogo slatko. Jako mi se dopada ukus. Ok, dosta jedenja. Vreme da ukrasim svoju tortu. Sipat ću žvaku ovako. To je zaista dobro. Nema veze, imam i ja ideju. Gledajte, ja imam čokoladu sa tečnom karamelom unutra. Kako lepo curi punjenje. Dakle, stavit ću čokoladice ovako. Lepota. Dakle, završili smo drugi sprat. Aha, izgleda fantastično. Baš mi se dopada. Super! Idemo dalje. Da, hajmo. Dobila sam tako malo slatkiša. Ja imam više. Pogledaj. Dakle, prvo ću uzeti M&M's bombone. Tako su ukusne. A sada uzimam čokoladnu flašu i sipam sve bombone unutra. Da, tako je. A sada zatvaram i mućkam. To je to. Sada mogu zalepiti sve flaše. Ovako. Savršeno. Ostalo mi je malo čokolade na rukama. Slatko. Pa dobro, i ja ću smisliti nešto zanimljivo. Imam tečni gel. Baš je ukusan. Dopada mi se ukus. Mogu čak i balon da napravim. Pogledaj. Ispalo je savršeno. Mislim da će to biti odličan ukras. A sad ću uzeti pištolj i sipati gel unutra. Tako je, mislim da je dovoljno. A sada zatvaram i gledaj! To su balončići od žvaka. Divno! Dakle, završili smo poslednji sprat. Torte su spremne. Wow, izgledaju savršeno. Aha. Vreme za degustaciju. Hoćeš da počneš? Naravno! Probat ću prvo gornji sprat. Da, ukus je divan. Torta se topi ustima. A kakav je medvedić? Prelep. Jako mi se dopada. Da. Nisam još probala čokoladicu. To je jako ukusno. I na kraju balon. Pukao je. Hajde sad ti. Dobro, jedva čekam da probam. Joj, bila si u pravu. Torta je savršena, tako je nežna. A sa čokoladom je još ukusnija. Poješću sve do kraja. Ekstra. Ja prelazim na drugi sprat. Torta je i dalje ukusna, a kakav je cvetić? Savršen. Obožavam žvaku. A sad ću probati ove žvake. Da, savršena kombinacija. A sada ja. Divno. Baš sam čekala da probam ovaj muffin. Da. Ekstra. A sada torta. Divno. Obožavam čokoladu. To je najbolje jelo na svetu. Pa ne slažem se. Žvaka je 100 puta bolja. Da. Baš mi se dopada ukus. Mislim da je donji sprat ispao najlepši. I
Klizalica? Da, cool! Sad ćemo proveriti kakav je moj donji sprat. O, slažem se, on je ispao najukusniji. Da, koliko čokolade. Savršeno. A sad je vreme da pojedem i flašicu. Da, ovo je najbolji dan u mom životu. Oduševljena sam. I ja isto. Torta je bila divna. 100%. Prejela sam. I ja. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao!